ne pijem alkohol. Nekako od malih nogu nisam imala nešto preterano, ni želje, ni volje. Iako sam bila u situacijama da budem na snimanjima kao dete, ali nekako uvek mi je taj miris bio malo mnogo oporan i jak i nisam nekako želela i ostalo je to do dan danas tako, tako da vole samo da se šale, da ja nisam za izlaske i da nisam za nazdravljanja, ali ja onda se izvučem sa rečenicom nazdravlja se sa čovekom, a ne sa pićem, ali kada je ovako neki brend koji ima tradiciju, koji ima kvalitet, koji ima prosto mogućnost da se svi ovako okupimo na jednom jako lepo mestu. Ja sam uvek tu, pogotovo što je ovde sve iz prirode i zdravo. A kakav je Jadrin kada popije? O, jako veseo i neće da ide kući. Jesi ti ona žena koja broji čašice i štipa ga da je dosta ili? Ne, pa džaba mi, on će da pije koliko on želi, štipala ga, ne štipala, tako da on je gospodar svog života i svog ponašanja, tako da ne radim to. Voli da popije, voli da se proveseli, ali naravno što je zreliji, stariji, iskusniji, gleda da to bude u granicama normalno. Gde je on ove večeri? Na utakmici. Večeras je utakmica Crvene zvezde, tako da ste igrali Liga šampiona. I kada treba da se pojaviš bez njega na ovakvom nekom događaju, je li ti teže pada i kako se navodite? Apsolutno ne. Pa apsolutno ne, zato što sam ja sama gradila svoju karijeru. Trudim se da budem u medijima zbog svog posla i zbog svojih uloga. Lepo je kad smo zajedno, zato što se spoji lepo i korisno, ali ako ne, ja uvek nađem ovdje s kim mogu da provedem lepo večer, jer dosta ima i kolega i poznanika i ljudi koje to nemam prilike često ovako privatno da vidim. Pa ćete pratiti utakmicu u toku ove večeri, jel ga podiš na taj način, jel uvek nekom stižeš da malo ispratiš? Pa naravno, naravno da volim da pratim i naravno da volim da prosto vidim rezultat, zato što je to njegov uspeh i da mu dam posle negde moje mišljenje, ako ga traži. A kako si mu najveća podrška u tom smislu? Pa kad je u karantinu, gledam da ga ne zovem, samo kad je najneophodnije, da prosto ima mir i fokus na fudbal. Kad je dan utakmice isto takođe, pošaljem mu možda kratku poruku da mu želim sreću, da smo uvek tu uz njega. Ako stigne u Beogradu, volim da odem da pogledam, deca obavezno idu, da mi prate taj sportski, timski duh, tako da, eto, na takve neke načine. A ako je poraz, gledam da mu bude vetar u leđa, ako je pobeda, gledam da zajedno odemo da postavimo tu pobedu. Pa, ko bi drugi nego oni koji su nas odgledali. Pa, Bogu hvala, kada popije, veseo je i onako voli da igra, voli da peva, voli da naručuje pesme, tako da nismo imali neke negativne situacije, što mi je jako drago i nadam se da nećemo ni doći do ovog odgovora nikad u životu. Koju pesmu on tebi posvećuje, koju ti njemu? Pa u principu svugde negde da ima neke emocije koje su pozitivne, da se izrazi da ti neko nedostaje, da ga voliš, da je tvoj izbor, tu smo jedno drugom, da snimamo audio snimak ili da se pogledamo ili da se pozovemo na video call ako nismo zajedno.